Ja porano, ona Terzu, iskreno ti kažem nešto... Joj, još kao je u maturinom stanu ostala, koliko znam. Hoće neko da se ljulja možda. A nemoj da brineš, vratit će ti je. Beži, budalo, pričaš sama. Vratit će ti matura, ljuljaš, nemoj da brineš. Zamisli veliki vlasnik klubova, spava u tuđem stanu. Zamisli, pričaš sama sa sobom. Tako je, pa ti onda pričaš sam sa sobom. Zamisli, ustaneš, pričaš. A ti si navikao na to. Ustaneš, pitanje, odgovaraš sam sa sobom. Bešte, bre, nakaze, bre. Ljuljaš kod da se ljulja, možda kao ne može. Nisam ja videla mršavi od ovog stuba, vidi koliko je. Zato što se to desilo ovdje u realitiju i prosto me bio blam. I dalje me je malo onako blam što se to ovdje desilo kada vidim koje se situacije i scene dešavaju oko mene. Tako da ja sam se samo toga plašila najviše i što ljudi njoj govore napolju. A sad sa kim je to bilo, meni je nešto preterano zanimalo u tom momentu jer sam sa Terzom dugo bila, znaš. Ali eto, čula sam posle u studiju da ona rekla da je to sve okej, tako da ta žena definitivno nije normalna. Ali eto, vidim da je njoj bitno samo da sam ja srećna i mene podrži. Pa ako je meni lepo... Jel si srećna ti sada pored Terze? Da li si srećna što si u blagoslovenom stanju? Pa jesam, iskreno. Jel ti je pao kamen sa srca jer si je videla? Da, naravno. Jer znaš da je sve u redu, da podržava trudnoću? Pa naravno, da mi je lakše 100 puta, ali i dalje sam ja pod šokom nekim, znaš, tako što sam trudna, iskreno ti kažem. Jer nekako, evo, kad vraćam film unazad ovdje što se sve dešavalo, nevezano samo za njega, nego tokom boravka mogu ovdje i tako dalje. Znaš, toliko loših priča oko mene, za mene, pojednom trudnoća. Znaš, stvarno mi je mozak istumban i kako vreme prolazi više razmišljam, ali i naravno plašim se što ću da postanem mama. Nije mi to baš sad svakodnevnica, znaš. Milice, ja mislim da se u najboljim godinama, iako ja mogu da te utešim ovako kao voditeljka, mogu slobodno da ti kažem, dešava se da su neki momci u početku veze idealni, pa su idealni i žena dok je u blagoslovenom stanju. E, kad se porodi, onda kreće pakao, onda kreću da je varaju, da je omalovažavaju, ponižavaju. Odakle ti znaš, iz lošeg odnosa možda se rodi jedan, naravno rodit će se, prva beba elite i zadruge. To bi bila prva beba i trudnoća koja se dogodila ovde. Ali otkud ti znaš da u vašem odnosu od tog dana i vidim da je on i pažljiv i brižan prema tebi, neće biti... Baci, ja znam, kaže, što ste bi baba devojka obratila? Ja sam očuvana, baba devojka, tvoje istočne. Ako ne bi rekao si očuvana, ali ko ste bi obratila, ako ja pričam s njima, ne znaš što ti je pronašla u tome. Što je ovako bilo do sada... Ti mene da poštoš, ne bi me ugrožavao. Rekao, nemam razloga da te poštujem zato što nemaš nikakva veza sa tom osobom, tako da što bih te poštio. To je u tvojoj glavi. Naš odnos je tako kakav je bio i baš me mogu sad da gađam kako ću ja njemu žena biti, niti on meni muš kako će biti. Ja sam sigurna 1000% da će ona bude dobro. Ja vidim ovu budalu kako ide. I vidim da sam tu i da sedim i ona kao da sedne. Mrš bre u kućku masu. Ne ide se kući. Nemo još, ali imam... Ustavljena. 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 Ali eto, samo možemo da utavljamo da se trudimo da nam bude bolje, tako da vidjet ćemo. Moram malo da ne mogu svaki put da ću. Ta što da je skrat. E pa jeste i drago mi je, drago mi je zbog Milice, da je nadala majku, to što je baš... Onda nek stavi na Đedović, stavit ćemo na Đedović i ostane, to je njegov kred. Kako se kaže da je malo lakša ovdje sada boravak. Sve ćemo stavimo njegu kada, dok spava na svom krevetu. Ako se mu učine, malo zaplače, pa i meni bude teško, ja se rastrožim. Ali dobro, to je čak period, to je normalan period, da, reko, ja sam joj rekao, pa nisi ti samo jedna žena koja je čuda bila. Da, pa eto, tako da mi je drago što je bila, što je eto i u studiju rekla da ćemo mi, kako ona rekla, da ćemo... Uspeti. Da ćemo mi uspeti i ona to vidi, verovatno je prepoznala u meni nešto dobro. Jeste da sam ja ovdje stvarno imao taj i Milica i ja, ne mu kažem da sam samo ja kriv, za svađu je uvijek potrebno dvoje. Žena je trudna, ali... sve i budi muškarčina, sve prepiši na sebe. Naravno, okej, da, slažem se. I tako da, eto, vidjet ćemo polako. A ja možete da krenete od nule, nadam se da nećete izaći sa nulama. Najmanje bih vam to poželjala. Kao... Ja sam prvo rekao sam, ako bude bila svadba, od mene imate nedeljni honorar. Ja ne mogu da kažem koji je iznos u pitanju. Viksi. Ja javno obećavam nedeljni honorar. Nego recite mi, da li vi možete, vi ste oprostili jedno drugom sve. Da li ste zaboravili ono što je bilo iza vas?
taj loš odnos, svađa, rasprave. Ajde, Milica, ti se dama krenuću od tebe. Ne, ne, ja nisam zaboravila, zato što neke stvari se ne zaboravljaju tako lako. Ja bih sad lagala kao, ja super, ja sam trudna i sve je prošlo. Ne, kao što se moj karakter nije promijenio, tako se nije ni moj mozak promijenio da pamti stvari. Naravno da ne, Terza, ako planira da ponavlja neke postupke iz prošlosti, to neće tako ići, kao što isto važi i za mene. Ali prosto, eto, ovdje imam previše vremena da razmišljam, iskreno ti kažem. Izvini, narod pita, ide, a zaboravio si da Lastu drže moji drugari, pozdrav za njih. Ne čujem te, dođi. Tako je, ne čuješ kad treba da čuješ. Dođi, tako dođi, Zeki. Pa me zanima šta ćeš da radiš u Narod pita sa sve dokazima. Šta je prepis ti? Ali kad bi se u... Mislim, kaže se... Kaže da sam je zapratio na Instagramu. Kada bi se krenuo onako kako treba, najdemo da bi se zaboravila te stvari što bi... Ha? Ne se ono sam pasila da prosiš ono loše. Naravno. Samo oni nek pričaju o pušu, o 200.000 u kancelariji u govorima. Pa kad budu odavde sa krompirom izašli, pitaće se koji... Ja znam da decu mame vode u prvi razred, ali sam znala da vode na ispit i na fakultet. Ako promenimo iz korena zbog tog deteta, to onda svaka čast nama, ali o tome ne mogu sada da govorim iskreno. Bože, Terza, da li si ti u... Bože, kako je elokventna. Kako ona priča, ja ne možeš to da dodam. Dikcija, elokventnost, rečitost, mislim, elokventnost spada u jednu vrstu rečitosti, svaka čast Milice, sve onako baš tako, zaraz. Ne, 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 ne. Ali ja tebe ne čujem. Ja sam ili neko... Pa znam da ne čuješ, ti ne čuješ nikom ništa kad ti ne odgovaram. Odi! Nisam ni mislila da čuješ. Odi! Pa to možeš tako sve u vidljivoj devojci. Devojku si nazvao nevidljivom. Ja ne znam drugo šta. Brate, Mili, rekao za devojku da je nevidljiva. Da oženiš Milicu, ali stvarno ne oženiš. Pa ja stvarno, mislim, znaš kako je, ona meni kao pre dva dana, tri kad smo pričali. Ali u pravu si, bit će ti nevidljiva potlera. Ne razmišljam sad o svadbi, bitne je dete, ovo kao tek sledeće godine. Jer ako šta treba da imamo dete, da budemo kao dečko i devojka, tu smo, znaš, kao imamo dete. Ne, to normalno. To si upravo. Normalno da ću da je oženim. Znaš kako, ja to tako gledam. Kao, brate, dobiješ dete, pa posle praviš svadbu. Ne, brate. Naravno. Svadba se pravi pre deteta, posle dolazi taj radosno naš, da dete dolazi na svet, vamo tamo, ali naravno da planiramo prvo da izađemo napolje, da vidimo šta, kako, gde smo, šta smo. A što ne biste ovdje kad se to dogodilo u Eliti, naravno i napolju možete da obeležite. Ja sam prva za to, ako se ja nešto ovdje pitam, Milica je u blagoslovenom stanju, vaša ljubav, vi ste prvi koji ste ozvaničili vezu, dogodilo se to što, ja bih najozbiljnije shvatila vašu stvar. Vola bih da veliki šef od svih farova upravo vama da mogućnosti organizuje istu. Znaš kako da ti kažem, nama, mi kad smo eto išli da proverimo da li je Milica trudna, Milan Milošević je nama rekao da će šef da organizuje od veliku svadbu, ali mi nećemo potenciramo na tome, nešto da pričamo. Sada pogotovo odmah ukućeni, znaš kao, oće svadbu, ovo ono... A šta te briga? Neka, šta ljudi? Neka ja priče... kad bih se vodila time, samo da ti kažem, ja kad bih se vodila time, psi laju karavani, Miljana Kulić prolazi. Šta te briga, šta će reći Pera, Žika, Laza, Mika, ako ti to zaista želiš? I ti, Milice, ne treba da se utrećeš, ja ga razumem. Kao muškarca i ti kao žena trebaš da budeš srećina da kažeš, evo, čovjek želi svadbu. Naprimer, dogodila bi se ovdje, dogodila se trudnoća ovdje. Napolju, naravno, možete da organizujete, možda veliki šef bude dozvolio da dođe i Terezina porodica, kao i tvoja, kao i gosti sa bubicama, razumeš? Od velikog šefa je sve moguće očekivati. Pa dobro, znaš kako, tu smo, vidjet ćemo, ja sam imao nešto u planu, ali eto, nismo, trebao sam dodati kod drve, drvo nije bilo, pa eto, vidjet ćemo nešto. Malo si se ogadila narodu, malo će ti jedna majku narod, nešto u planu, pa nešto popričam s njim, pa tako da vidjet ćemo šta će da bude. Pa inuče kao... Pa ja bi volao, mislim, vidi, ja nju sam već matram svojom ženom. Ako te jedno brepoto. Čekamo da je... Pa smatram da da. Šta da ću morat? Pa da neko pita da li hoće ili neće. Šta i Terza, čujem raznorazne priče u Eliti da si nesposoban, da si ovakav, onakav, a ti jedan od najsposobnijih
muškarac u eliti. A šta da ti kažem? Apsolutno si spreman i spretan za sve. Ja mislim sad kad bih ti rekla, Terzi, iznosi sve ovo iz radija, okreći ga pink belo, pink bela dekoracija, ja mislim da bih ti to uradio u roku od dva sata. To sam ja i rekla. Znaš onako? Ne, možemo da budemo prijatelji, neće. Rekla sam mu tu noć, prijatelji, pa se na YouTube. Nije više puta sjećaš kad se rekla, ajde... Naravno, zato što on ispada frajera ti kurva. Prijatelji da budemo, da se družimo, pa da se ne vrijeđamo, pa ćemo vidjeti šta će biti s vremenom. Molim, kaže, ja sam opisao. Dobro, možda. Zašto? Ajde, da me zove. Ne, nazivat ću od sada goste, mislim, elitare. Što treba do kraja da se izbukaš. Da, mrš. To će jebav, to ti se radiš, nema on. Nema ni on kriv, ti si kriv. Priči. Ja ti kažem, priči taj čovjek meni u životu više. U tom smislu mislio da nisi sposoban. Neka priča, šta da kažem? Sve ovo u životu, sve briše u životu, sve. Samo ja, Nora, ništa više, porodica naravno tu, ja i Nora na prvom mjestu, Nora, ja. Nora pa ja, ja treba da vodim, budem tu, da bi nju odpila, je li tako? Žvalavite se tu pa tam da baca po dvorištu. Fuj. Pa nije ona je zbog toga ona iz komentarja, ali u sredu kako ona je zbog toga. Kaže, evo kao što se treba da kažu za Mionu, Miona je ovo, Miona je ono, druže, Miona. Nikad za stolom njemu nije ustala i napušavala ga kad se svađate ti on. Ali ovi drugi jesu, tebe. Evo kako on ustane, ustanu svi ostali. Tako je. I se mi se on povukao ostali tebe. Ima pravo moja prijateljica reći više, što ona stvarno misle, na meni to kaže. Ona je rekla svoje mišljenje, ona nije za stolom skakala i njemu vikala smradu, džubrakovi tebi što uču ološu, fonoradke. Da. Nego vi ne znate da odgovorite, vi glupko kurac, bre, vi se zavrzete u baci vam kosku i baci vam kosku jedno i se zavrzete oko toga, vraćaj se na temu, vraćaj se na temu, vraćaj se na temu, pitaju stalo za nju, kako je, šta je, stalo mi prilaze ljudi, u čoškove koji im odgovaraju, da nema čoškova direktno. Možeš pet najpažljivih elitara koji te zaista pitaju i vidiš da im je... Pa evo, na primjer, Kačavenda, Lady, stalno... Ko tu još ima? Dobra, ajde, Đedović i ovi tu, Matora, to su standardna ekipa koji brinu o njoj tu, ne znam ko tu, Lakić, da, ti, eto, isto. Ja dođem, vidim te, meni ja. Svi skoro, brate, baš su tu za nas, brate, nema šta da sad nekog odvajam, ali eto, ta ekipa neka... Ali ja iskreno nešto ni ne izlazim preterano iz odabranih, evo nikad je ovako... ovaj sunčan dan, zato što prosto imam milion nekih stvari o kojima razmišljam i onda nešto mi se ni ne razgovara. Iskreno, mnogo sam u spoljni svijet otišla onako mozgom, tako da ništa ja da pričam. Mislim, šta je bilo ko dužan da njega smaramo o mojoj trudnoći, jer ja samo sad o tome mogu pričati, znaš, ja ne mogu sad... Da li bi živjela kod njega u Šejkovićima, je li tako? Ne, ne, bre, kakvi Šejkovići, dole je baba, dole je rodbina. A gdje ti živio mamica? Tu sam ja u BG-u. Da li bi živjela kod njega u BG-u? Ti Nuruš mi su pare, ja na ovom ne kupim nikakvu. Ne, ja gubim. Da li bi bila ista lokacija? Ne moraš, Milice, moraš samo da umriš. I ja i ti, svako mislim, daleko bi... Nemoj nos, molim, daž. Kad ti budeš prestajat ću. Ništa se mora. Ajde ukratko mi prepriče razgovor sa mamom. Ti ulaziš, pesmu puštaju, ili tako? Ti nemaš pojma šta si nešla. Ne, ja sam ušla i pričala sam sa Drevetom. Šta te Drevo pitala? Ona njegova zdravila, kako si... Kako sam otrudnoći odreagovala, bla, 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 tu, kako sam odreagovala na test, otprilike. I uglavnom rekao mi je da je veliki šef doneo odluku, ja sam pitala koju. On kao, sad ćeš moći da zagrliš svoju mamu. Ništa, ja sam tu začutala, okrenula se, mama je ušla, odmah je plakala, onako sva čudna, zbunjena. Ja još zbunjenija. Tu smo se prvo grlile, plakale i sad ne znam u kom je momentu tačno krenula muzika, znaš, jer nisam ja tamo toliko lepo to čula. Ništa, plakala. Ja sam nju prvo pitala, sećam se, jel se ne ljutiš na mene? Ona je rekla, ne, naravno, smiri se, znaš, bla, bla. Ništa, ja sam nju samo iskreno ti kažem, pitala šta kaže ovaj, šta kaže oni, šta kaže baba, šta kaže, razumeš, nisam ja sad, ja ništa, kažem ti, nisam ja čak ni za Terzu pitala. Pitala sam ja šta kaže o Terzini, tu se nije nešto oduševljeno pokazala, niti mi je pokazala neku wow reakciju, to mi je onako zasmetalo. Šta ti je odgovarala na to? Pa rekla mi je, radilo se. Ne, prvo mi je rekla ništa, ja rekao, brate, šta kažu, morali su nešto da kažu, znaš, ako se već niste čuli, sigurno si čitala, da li se negde oglasio, pošto eto sam čula da se njegov brat oglašava.
ona je rekla šta te briga, šta ko kaže, bitno je šta ti mama kaže. Ja rekao, pa dobro, znaš, ja sam sad htjela i njemu više da prenesem. Naravno, da. Ona je rekla... Ali znači ti naravno jer sa tim momkom... Znači mi naravno, ali sam prvenstveno zbog njega htjela iskreno ti kažem. Ona je rekla, i onda mi je to rekla da mi znači šta i mama kaže. Ja sam rekla, dobro, pa šta oni kažu, jebote, znaš, ona je rekla rada. Što šta će? Ovo je para koju, kaže, kupit će detetu stan, ne snima, gde ćeš ovdje... Aha, više ga nije spomenuo taj stan. Ali gde ćeš ovdje i s čim ćeš da živiš i koliko dugo kad para daš? Da, ali mogu ti reći još, ne živiš u štetu? Šta mi juče rekao? Kaže, ti ćeš kupiti auto, kaže, kaj izaći. Jer ona sigurno izdjela nikakve za Terzu, nikad nije davala, to mogu milion posto da potpišem. Ono, kupiti auto, da imam prevozno sredstvo sa ove djete. Prvo, kako ću dolaziti ovdje? Kako ću Dubrovnik, kako ću Sarajevo, kako ću Čavu. Ja i djete moramo imati auto. Jer smo, živimo život u auto. Da, ali možda na semaforu vidiš nekog dobrog frajera. Slušaj ovo, ja borim mi grežem. A rekao si ti da ćeš kupiti auto. Kaže, ja sam se zezom. Da li bi ja nema dozvol na to? Moj to ne bi nikad. Ja sam moram biti prevozna sezom. Ha, nećeš sigurno, kaže, kupiti neko skromno auto. Otići normalno, uzet ću sebi stan. Meni neko odlučuje šta će joj kupiti. Znači ne bi podlegao. Kako auto? Nikad u životu. Prvo moji nisu u tom fazonu, nisu takvi ljudi. Onda ti se okreću frajeri. Sigurno da jednom momentu nisu bili za nas dvoje. Kakvi smo mi scene. Samo što neće pokažu, pa ja sam ono noć rekao ti si gori od šao. I normalno i to su njihovi. Samo što hoćeš da se nisuraš i optužeš. Od veze, da li ću ja kupiti kupe ili ću kupiti Citroena ili ću kupiti BMW-a. Ako poželim, ako budem imala, što ne bi kupila sebi, imam vozačku dozvolu, imam. Tehnički, kad bi se dogodilo, ti bi rekao idem kod milicije. Čekaj, ja govorim, jesi ti žena svoja kupila auto da vozim tvoje djete? Ne kontam? Koja mu je tu namjera? Nije samo to, ne znam. To tu ti riba u auto, ludilo, ko će da te gleda, nećeš da gledaš, nećeš da radiš. Šta? Samo je gori od šta, veruj mi, šta je bar transparenta? Šta brani svoju djevojku? Ja kad kažem oprala mu mozik, a ne, nikad oprala. Šta brani djevojku? Ona mu pere mozak, ti napadaš djevojku. Ne bi muškarcem koji svoju djevojku više jasni, takve stvari. Mo, treba ti muškara za te brani. Kako Anđelo stane u zanicu, reći neće moju djevojku nikad da vređa. Šta, skoči odmah. On me nešto u početku branio, znaš da ti. Što ima ko da te brani? E, mene ne treba niko ni braniti. Niko ni braniti, ali me nemoj gaziti. Šta, trebali smo da te maltretiramo što te ostavio otac tvog deteta i otišao sa stanima? Šta, trebali smo da te prebijemo zato što te ostavio? Došla si tu, kaže, kao ucviljena. Ništa, ti je pitao. Ja ucviljena, ja prvi dan, prvi pretisak, ja sam slobodna djevojka. U trojici on bio ucveljen dok je varao svoju ženu i varao Zmaju. I bio ucveljen. Samo da je baba plakala dok nije čula da sam ogadio. Nikad više ne mogla biti s njim, nikad. Baš mi se ogadio. Ogadio mi se, zato što mi je tako stvar je opet žena. Opet ćeš mi roditi dječaka i djevojčicu. Tu noć, prije to. Ma joj, pa to mogu ja ti posjećam šta je u tim. Ti kod prvi put čuješ muškarce koje će da Milica, ali realno, ti si konfliktna osoba. Nema tebi koštare za odnos. Ti si moja žena, svataš. Da, vidjeli smo. Da, i vidjeli smo sebe ja, hop. Embrion, kako se to već zove. Uništila, do kraja sam se uništila. I sutrada na gudu, kada opereš od postupu. Do kraja sam se uništila. A to je ono kad sam ja rekla, kako ću ja izaći od sramote, em sve ono napolju, šta? Još to da sam se ovdje uništila. Između nas dve i Tereze u prethodnom periodu, moraš ovo monstru... Kad je čuo da sam naketi ono, sad za... Stresiraš, da li smatraš da... Isto. Mesec dana je ostalo, pet nedelja, to je ništa, verujem. Jeste najbitniji deo u trudnoći prvih 9 nedelja.